Ja sam Nenad Jovanov, zanatlija koji se bavi proizvodnjom mirisnih i kozmetičkih sredstava. To je ujedno i administrativni naziv našeg posla. Nekada je ovakvih radnji u Beogradu bilo daleko više, tačnije sa našom 23, no vreme učinilo svoje i od te 23 radnje ostala je samo naša. Kao i svi počeci, neki su logični, neki manje logični, no kod nas je bilo to specifično. Posle završetka Prvog svetskog rata u Srbiji je bilo jako puno siročadi i ondašnji naši saveznici su umeli uzimati decu na negovanje, školovanje itd. Tako da se jedan Milenović Dragomir, zvani Dragoš, obreo u Francuskoj i to ni manje više ni u Grasu. Kako je on otišao i završio parfimersku školu, ja vam to danas ne umem odgovoriti, jer se tih detalja ne mogu setiti. Ali on je to očigledno završio vrlo uspešno i radio tamo do polovine 30. godina. Tada ga je, valjda, zemlja zvala i on se vraća za Beograd. Tu se upoznaje sa mojim stricem, na njega prenosi ljubav prema mirisima francuskoj, kozmetici i svemu tome. I to u mojoj porodici pokreće bavljenje ovim zanatom. Tačnije, moj deda i moj stric, neposredno pred Drugi svetski rat na našim prostorima, otvaraju prvu parfimeriju Đorđevak na Topličinom vencu broj 3. Tu je egzistirala parfimerija do 1948. godine. U godinama posle Drugog svetskog rata, mlada revolucionarna vlast je zastupala ideju da možda ne treba da postoje privatne radnje i jednostavno je nekim dekretom zabranila postojanje privatne prakse. To je išlo sukcesivno. Između 45. i 50. godine u Srbiji je zatvoreno oko 30.000 samostalnih zanatskih radnji raznih delatnosti. Odjednom, uslovno rečeno, preko noći nešto imate i imate egzistenciju, a onda nemate. No, moji roditelji, moj otac je bio vrlo radan, borben, radio je zbilja sve i svašta, do maja meseca 54. kada su ti isti ljudi rekli pa mogu se imati samostalne zanatske radnje. No, kako je lokal probitni već bio zauzet od strane jednog krojača, tata je moj otac našao ovaj lokal, sami su ga renovirali i od 20. avgusta 1954. je administrativno zaživeo. Kao što vidite, on je gotovo nepromenjen u odnosu na godinu otvaranja. Sva moja sećanja, sva moja prva sećanja su u stvari na parfimeriju. Jer moji roditelji, počevši iz zbilja nule, danonoćno su provodili vreme ovde radeći, a kako nisu imali gde sa mnom, ja sam provodio isto vreme sa njima ovde. Mi smo samo spavali kod kuće. Čak sam ovde i nešto obedovao, čak sam ovde na jednom malom otomanu i dremao, a zahvaljujući blizini škole odavde i odlazio i vraćao se iz škole. Postepeno, uz roditelje, moram da tu malo oca izdvojim, koji je očigledno imao nekoga smisla da me, već kao jako malog, sa nekim sitnim, vrlo jednostavnim
obavezama u smislu razdvojiti veliko i malo, crno i belo, ovakve bočice i ovakve teglice, me već uključio u posao, a sa sitnim nekim dečijim darovima u obliku slatkiša ili karte za matine, bioskop i tako dalje, što u naše vreme bila velika stvar, uspevao da napravi da ja to ne osjećam kao ikakvu obavezu, već kao nešto normalno, a zašto sam bio čak i onako, uslovno rečeno, nagrađen. Ja praktično nisam ni imao izbora. To mogu ovako reći, ne da ga zbilja nisam imao, ali odrastajući u jednoj atmosferi specifičnog rada koji je voljen bio od strane i oca i majke. I kod mene već u ranoj mladosti su doveli do toga da zašto da ne, pa to je nešto najprirodnije, to je nešto lepo, to je nešto dobro, a budimo iskreni i korisno. Naš zanat je veoma kreativan, jer vi u stvari stvarate neke nove, nepostojeće arome mirisa. Nekadašnja moda korišćenja individualnih destilata, tog i tog cveća, jer najčešće cveće, odnosno biljke, su izvor aromata, nekako se sa završetkom Prvog svetskog rata završila. Tada francuski kreatori, ipak lideri u toj oblasti, počinju da nude nešto novo. Znači, od pojedinačno poznatih i postojećih destilata prave mešavine, mikseve, koktele, kako god to nazvali, mirisa koji ne postoje u prirodi. Čak im daju i ime, fantaziji. Kroz sve ove decenije, jer ne samo godine, nego decenije, naša publika se i tekako, naše mušterije, su se menjali. Menjale su se navike. Kao da su ljudi nekada bili generalno skromni. I ako ste imali u ponudi 3-4 muška mirisa i 5-6-7-8 ženskih, gotovo da nije bilo mušterija koje su tražile više od toga. Danas je mirisa više i koliko god ih je bilo, vi u stvari nemate, teoretski da se istražim, miris za svakoga i za svaki trenutak. Želje su različite, želje umeju biti strašno različite. Međutim, ovo je mesto gde vi čak možete dobiti neke potpuno neuobičajene stvari. Svaka od naših nabavki, jer je bila tradicija da se u avgustu mesecu, kada je najmanji posao, zatvori radnja na 3 nedelje i da se iskoristi za nabavku sirovina, ambalaže, i ujedno viđenje sa stricem i strinom koji su posle nacionalizacije se ocelili i živeli u Parizu, nažalost tamo i preminuli, tamo i sahranjeni. Tako da je svaki taj put ne doneo nešto novo u ime znanja, jer ste nešto neželjeno od strane domaćina videli, a moram priznati, zbog duge, ne više godišnje, nego više decenijske tradicije, dosta tih zanatskih tajni nam je onako od srca rečeno. Bilo je tu puno anegdota. U jednoj staroj, jako dobroj rafineriji, možda jedno od najboljih, gde smo
bili uobičajeno lepo primljeni, zamoljeni za par minuta da sačekamo našeg prokuristu i zatekli na radnom stolu baget, dasku za sečenje hleba i nož. I onako šaljivo urekao, ala su ovi ogladneli. No, to je za nas bila novina, kada ste prinuđeni da u jednom kratkom vremenskom periodu probate više različitih mirisa, jer nemate vremena više, nastaje problem kako miris iza mirisa, aromu iza arome razlikovati. Beli svež hleb, tačnije sredina hleba, je savršeno sredstvo, ali budimo iskreni, nepraktično, kao filter između dva različita mirisa. Udisanjem par sekundi kroz sredinu svežeg hleba, potpuno se vaše čulo mirisa oslobađa prethodnog, da upotrebim današnju terminologiju, resetuje vam se nos i možete u potpunosti osetiti novi miris. U svakoj proizvodnji vremenom nastaje iskustvo. I nekada, čak i od nekih već proverenih komponenata, stalnih komponenata, načinom, postupkom proizvodnje, možete dobiti nešto malo drugačije, malo bolje. Naravno da postoji bezbroj tajni koje su se skupljale godinama. Do nekih je moj otac dolazio na najrazličitije načine. Neki je morao platiti, a od jednog starog gospodina, koji nije živ i koji je imao veliko iskustvo, koga je tata poštovao, dobijao je recepture ili savete odrađivanjem. Nije želeo ni za kakvu cenu to dati, nego pošto je već bio u poznim godinama, daleko starije od mog oca, davao mu je kroz to da otac odradi fizičke delove posla koje on više nije mogao. Te male zanatske tajne ljubomorno čuvam i vreme će pokazati da li će neko iz porodice nastaviti ovaj naš zanat, jer ja sam treća generacija koja se bavi jednim tim istim poslom i voleo bi da ne budem poslednja. Zanatlije, prave zanatlije, posvećene svom poslu, obično, kako nam se zvao onaj film, do posljednjeg daha. Rade do posljednjeg daha. Ista je stvar i sa ocem, ista je stvar i sa majkom. Ocu prvi put nije bilo dobro u martu mesecu 2009. godine. Grdili smo ga po ceo dan u pogonu. Izgubio je snagu, krajem te godine je preminuo. A moja majka, i kada je prestala raditi i jedva išla, mi smo nalazili rešenje da je ujutru taksijem dovodimo ovde i taksijem uveče odvodimo. Pa, kažu da je to slična sudbina i drugih zanatlija. Dozvolite. Ja sam u penziji već, valjda, 5 godina ili 6. Ne znam tačno, ali regularno radim. Volim ovaj posao, sigurno ga u ovim godinama i sa ovim prirodno-zdravstvenim stanjem, koje ne može biti kako je bilo pre više decenija unazad, radim sa velikim, velikim zadovoljstvom. I, kako stari kažu, molim Boga da me posluži zdravlje i radit ću ga dogod realno fizički mogu i dogod bude ekonomski opravdan. Zašto sam ovo naveo? Ima i naslednika, postoje i želje, ali, moram reći to ali,
ako se nešto značajnije u propisima ne promeni, nažalost, nema svrhe. Šta obično svojim mladima želite? Nešto najbolje moguće, nešto najlepše moguće, a ne nešto koliko god bilo lepo, koliko god ljubav bila jaka. U ponedeljak moramo u samoposlugu na poštu da platimo račune i tako dalje. Jedno je ljubav, a jedno je ekonomska opravdanost baviti se takvim i takvim poslom u takvim i takvim uslovima. Moj otac, već dobrano u penziji, vole da na početku novog meseca napravi bilans prethodnog meseca. I on je imao običaj da sedne ovde upravo gde ja sedim i da izvede bilans prethodnog meseca. I umeo je da kaže, Leposava, da vidimo kako smo završili prethodni mesec. Da li smo nešto zaradili ili smo od naših penzija morali nešto da doplatimo što smo radili. To nikada neću zaboraviti. A što se tiče mog rada, moje ljubavi, moje posvećenosti poslu, ne mogu ja da ne kažem da sam samo jedan običan čovek. Budem vam ja umoran, bude mi dosta svega, čak neki put kažem ne mogu više. Međutim, postoji nekoliko faktora zašto vi mene i dan danas vidite ovde. Više ih je. Jedan od onih egzistencijalnih je što zanatske penzije nisu, Bog zna kakve. Krenuo sam od tog materijalnog dela, ali jedan daleko, daleko veći deo je ljubav, navika, uspomena. Izvinite, drugo ne umem ni da zamislim. Sigurno postoje neke druge lepe stvari, ovo ono, no ja samo znam za ovu delatnost. Ne smemo zaboraviti i komponentu zdravstvenu. Čovjek može raditi dokle je realno, dokle je telo i organizam mogu podneti. Pitam se ja više puta, svestan da jednoga dana mora biti kraj delatnosti. A onaj drugi kraj je neizbežan, njega nećemo ni spominjati. Onda kolaju razne misli. Pitam se, ako slučajno uslovi o kojima smo pričali ne dozvole da se neko od članova porodice nastavi ovim poslom, pitam se šta bi ovo moglo da bude, kakav bi ovo lokal bio jednoga dana. Da li će nekome od dece ovo biti malo teško i tako dalje. Puno je misli u glavi. No, dogod imam ovaj elan, ja ću se baviti. Deo mog dan danas boravka i bavljanja ovim poslom je uspomena na moje roditelje. Zbilja ih nosim, pa valjda kao i svi drugi ljudi, ali imam slobodu da kažem da ih ja posebno nosim u lepim sećanjima i da sam sve vreme gledao kako oni rade, kako rade posvećeno, kako rade tako da budu umorni, ali ne da im je teško. Puno toga sam preuzeo i sam. Tako da, apsolutno, jedan od bitnih razloga što se ja i dan danas bavim je uspomena na moja roditelja. Miris kao miris je jedna čarobna stvar. On nas može premestiti na neko sasvim drugo mesto,
u neko drugo vreme i postaviti pokraj ljudi kojih možda više i nema ili koje smo nekada u nekom trenutku na nekom drugom mestu sreli.